nosi moje odela, sa mojom ženom leže u krevet na moje rođene oči. Jer zna da sam tog trenutka sigurno negde daleko u Leningradu. I taj Antić, što mu je propastio i kao pisca i kao čoveka. Dakle, taj koji će na kraju reći u moju sobstvenu grobnicu. Pita me jedno jutro, šta vam je Boga mu čoveče? Izgledate mi nekako bolesni. A šta se, izvinite za izraz, baš njega tiče, kako je meni i dokle mi? O meni se najlepše brinu oni koji me ostavljaju na miru. A on pere ruke moje vrakijom, ima ključ od moga telja, ljudi, taj me tera da čitam knjige, petlja sa mojim plavušama, dere se u mojoj kući i ogovara me, svašta laže.